Zima u naše krajeve stiže sutra u 11 sati i 44 minuta, a sudeći prema prognozi meteorologa očekuje se malo lepše vreme. Bićemo pod uticajem anticiklona iz oblasti Srednje Evrope, pa će tokom dana biti pretežno sunčano, temperatura oko prosečnih vrednosti. 21. decembra u Srbiji ujutru umeren mraz, mestimično magla i niska oblačnost. U toku dana pretežno sunčano vreme. Najviša dnevna temperatura od 0 do 7 stepeni.